visokokvalitetni sorti pšenice, lako obradivo, snežno-bele boje, dobro narasta, prave se kore, pite i fina peciva, mekike. Pravili smo od tog brašna, znate da je jako kvalitetno. Potražite ga, po cijeloj Srbiji ga ima ga u svim C marketima, Tempu i tako dalje i tako dalje. Da vidimo šta će nam biti potrebno za 400 ml vode. Da se razumemo, znači posnu pogaču pravimo, 30 grama kvasca, zatim povrća. Evo, tu sam ja nasekla malo paprike, znači zelene, zatim jednu šarkarepicu, jednu glavicu luka, malo kupusa i malo peršunovog lista. Treba će nam malo i soli, treba će nam i malo ulja. Da bi napravili ovu pogaču, znači bit će nam potrebno i brašno. Brašno će nam trebati negdje od 700 do 800 grama. Pa eto, dragi moji, hajde da krenemo. Najprije ćemo da zamesimo našu pogaču i stavit ćemo ovo da nam se blago dinsta. Jedno 5-6 minuta, samo koliko malo da omekne ovo povrće. Krećemo. Znači, razvorit ćemo prvo naš kvasac. Rekli smo oko 30 grama. Ovo je pakovanje od 50. Sipet ćemo mlake vode i zaboravila sam reći, pa malo i šećer. Da bi nam bolje kvasac radio. Kad nam se kvasac rastopi, dodat ćemo ostatak vode u magricu i zamesiti našu pogaču. Znači, dodali smo kvasac i vodu, sad ćemo to malo posoliti. Preko brašna. Tu ćemo dodati jedno 50 ml ulja. Zamesit ćemo srednje tvrdo testo. Mesit ćemo varjačom, a posle toga našim rukama. Bog nam je dao ruke da se s njima služimo, pa ćemo zato i ovoga puta to lepo sve rukama obratiti. Da dobijemo glatko testo. I to ćemo staviti na toplo da nam testo naraste. Za to vrijeme ćemo ići da izdinstamo naše povrće. Ovdje ćemo sipati malo ulja. Sad ovo puče do kraja. I sad ne mogu, može. To ćemo poklopiti i staviti na tiho da nam se dinsta jedno 5-6 minuta.
i naša pogača je na stolu. Malo se prokladila. Nadam se da će vam se recept dopasti. Vidjeli ste, nije nešto komplikovano, pa ako želite malo da se igrate sa testom, a vi, evo, izvolite. Baka vam je pokazala kako se to radi, kažem, nije ništa teško. Ako vam se recept dopao, a vi lajkić, napišite baki komentar da li vam se pogača dopala, da li ste je pravili i pošaljite mi sličicu obavezno da vidim kako ona izgleda. Potražite me na Facebook stranici, adresa je Bakina kuhinja, domaći video recepti, pa pišite mi tamo da se malo družimo i da razmenimo mišljenja i razmenimo recepte. Pratite recept od početka do kraja, nemojte ništa preskakati jer onda ćete preskočiti neki deo gdje vam baka ono možda najvažnije prikazuje i pokazuje. Ako se niste prijavili, a vi se, dragi moji, prijavite na Bakin kanal i sutra ćete već znati koji novi recept baka objavlja. Vaš telefončić će vam to obavezno reći. To bi bilo sve otprilike za danas. Baka vas puno pozdravlja, želim vam svako dobro, želim vam svu sreću ovoga svijeta. Ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do Boga. Evo, to je naša pogača sa povrćem. Sad ćemo da je probamo. Kako lepo miriše. Malo je vruća. Evo. Odlična je eto tako, za večeru. Još ćemo je malo presjeći, ali kažem, još je vruća. Pogača kao pogača, bakina, svaka uspe. Imam tu još jednu degustatora. Svetlana, probaj. Probaj. Dobra, super. Odlično. Odlična je, zaista. Evo vidite, testo je zaista sjajno. A vrlo je bitno da je testo sjajno. Znači, da je kvalitet tu. Probajte, ako vam se ova pogača dopada, javite mi. Prijetno, dragi moji.